Dobroveče, konačno se vraćamo onome što smo bili, sila i najbolji. Govorimo o bistroj vodi, bazenu i vaterpolu. Ostalo još nekoliko dana za pravno osporavanje rezultata beogradskih izbora. Da biste do kraja dokazali nekoj instanci, bilo koje, bilo da je to Ustavni sud ili Međunarodna zajednica, vi morate da izdržite taj kafkijaski proces do kraja. Crta, dan pre izbora, osoba prijavljena na 10 biračkih mesta, danas na jedno, neko je krenuo da čisti. Mi želimo da ti ljudi dogovaraju. To su ljudi s imenom i prezimenom koji treba da leže u zatvoru za ovo što su radili, su činili krivično delo. Članovi kolegijuma i redakcije NIN-a dali otkaze zbog najavljene promene koncepcije nedeljnika, svi uskoro u novom nedeljnom listu koji pokreće United Media. Nemačka paralisana zbog štrajka mašinovođa, u problemu više miliona putnika. Koštalo me je vremena, živaca i novca. Traže kraće radno vreme i veće plate. Gledate večernje vesti Nove, ja sam Radovan Seratlić. 6 dana je ostalo do iscrpljivanja pravnih sredstava za osporavanje rezultata beogradskih izbora. Ukoliko sud ne odluči drugačije, Gradska izborna komisija će mesec dana posle izbora moći odbornicima da dodeli mandate. GIK je odbio prigovor izborne liste Srbija protiv nasilja na ukupan izveštaj o rezultatima izbora, jer su ga, kako kažu, podnela neovlašćena lica, a prigovor su podneli kandidat opozicije za gradonačelnika Vladimir Obradović i nosilac Gradske izborne liste Dobrica Veselinović. Pravni tim opozicije najavljuje da će ići do Ustavnog suda, odnosno zahteva za poništavanjem izbora na republičkom, pokrajinskom i lokalnom nivou. I sva ova pravna sredstva koje podnosimo i Gradskoj izbornoj komisiji i Republičkoj i Pokrajinskoj izbornoj komisiji, kasnije Upravnom i Višem sudu, iako smo svesni da verovatno neće uroditi plodom, služe između ostalog da bismo potkrepili što bolje taj zahtev Ustavnom sudu koji će uslediti. Vi da biste dokazali da se nalazite u jednom postupku u kom su izborne komisije, ne samo, i to smo juče na sednici rekli, ne samo pomagači u izbornoj krađi, nego sada i direktni saučesnici u toj izbornoj krađi, ovim menjanjem zapisnika o kom ćemo govoriti. Dakle, vi da biste do kraja dokazali nekoj instanci, bilo koje, bilo da je to Ustavni sud ili Međunarodna zajednica, vi morate da izdržite taj kafkijaski proces do kraja. Mi smo toga potpuno svesni. Mi nemamo tužilaštvo, mi nemamo policiju, mi nemamo sudstvo koje će to procesuirati. Vidite, ovo čak možda ne bi ni bila tema ni vaše emisije, da postoji tužilac koji će odreagovati na tako nešto, jer je to nešto što se tiče svih građana Srbije, to je kršenje, flagrantno kršenje zakona na oči javnosti. Znači, vrlo prosto, jedan njegov nalog, ispitivanje onoga što se tu desilo, procesuiranje, hapšenje, dovođenje pred sud i taj postupak može da se okonča u roku od par meseci i da mi vidimo ko te ljude fiktivno prebacuje na te adrese. A sve što je zapravljeno može se i očistiti. Programski direktor Crte Raša Nedeljkov rekao je za N1 da su otkrili lice koje se nalazilo na 10 izbornih mesta širom Srbije pre izbornog dana, a danas je, tvrdi on, samo na jednom biračkom mestu. Jedna od stvari koje smo otkrili u prethodnih nekoliko dana, da imamo jedno lice se nalazi na 10 biračkih mesta širom Srbije pre izbornog dana. Danas se nalazi samo na jednom biračkom mestu. Dakle, neko je krenuo između ostalog i da čisti stvari koje su rađene pre samog izbornog dana. Mi želimo da ti ljudi dogovaraju. To su ljudi s imenom i prezimenom koji treba da leže u zatvoru za ovo što su radili, su činili krivično delo. Pošto je Transparentnost Srbija podnela prijavu Agenciji za sprečavanje korupcije zbog sumnje da je organizacijom call centra Srpska napredna stranka prekršila krivični zakon o finansiranju političkih aktivnosti, SNS je negirala te tvrdnje, preneo je CINS koji je i objavio priču o call centru. Oni su naveli da je u odgovoru Agenciji Srpska napredna stranka negirala povezanost sa Agencijom za hostese koja je bila zadužena za organizaciju call centra kao i nevladinom organizacijom Centar za edukaciju i razvoj omladine Beograda,
u čijim su prostorijama se vršile isplate honorara. SNS je navela da ona nije osnivač te agencije, niti da je s njom imala bilo kakvu poslovnu saradnju. Novinarka Cinsa je zabeležila trenutak kada se u call centru govori o dnevnicama za rad u centru, kao i o naknadama za dokaz o glasanju na izborima. Smederevo je jedan od gradova u kojima su 17. decembra održani i lokalni izbori. Opozicija je prošla dobro, vlast malo bolje. Čekalo se da prelomi SPS, bez kog vlast nije mogla da formira ni napredna stranka, ni dosadašnja opozicija. Trojica odbornika opozicione grupe građana umeđu vremenu odlučuju da podrže naprednjake. Kao retko kad, navodni preletači bili su spremni da stanu pred kameru i da objasne, nisu im ponuđene pare, nego spomenik. Da ih pita, da ih čuje, u Smederevo je otišao Željko Veljković. Pomaže Bog, u Smederevu kako kome. Posebno kad se uz ovaj hrišćanski pozdrav dodaju još dve reči. Nikola, pomaže Bog, porodica Smederevo. Bog vam pomogao, ali ne ova lista Bog porodice Smederevo, već zaista neko koga verujem. Neka vam Bog u pomoć i vam i nama, da da Bog sve što je dobro Srbiji i našem narodu srpskom. Šta je sad prva asocijacija kad ja kažem ovo Bog porodice Smederevo? Prevara. To je prva asocijacija, nažalost to se desilo pre dva dana kad su ljudi izašli, ljudi koji su se predstavljali kao opozicija u ovom gradu, izašli i rekli da će podržati vlast. Da pojasnimo, ovo je Nikola Beronja, prvi čovek koalicije Smederevo protiv nasilja. Ovo Novica Đurđević. Naša grupa građana je na ovim izborima imala oko 2300 glasova, to znači da smo dobili tri odbornika u Skupštini grada Smederevo, ja sam jedan od njih. Ovo je Nikola Kolja Krstić iz pokreta Tvrđava. Oni nisu išli na izbore, ali su poznati borci za čistiji vazduh i neko u svemu drugčije Smederevo. Ali on sad nije bitan. Bitni su oni koji su 5 dana posle izbora potpisali saopštenje da neće sa SNS-om. Ljudi iz stranaka i grupa građana koji su dobili 30 mandata u lokalnoj skupštini. 34 je dobio SNS, 6 SPS i dosadašnji opozicionari bili su na korak da uz manjinsku podršku SPS-a formiraju novu vlast. Ali onda su trojica opozicionara iz grupe građana Bog, porodica Smederevo odlučili da podrže naprednjake. Šta se to desi ljudima? To bude preko noći ili ste to mogli da pretpostavite nekako i ranije? Pa ako vam kažem da su se i u decu kleli, šta bih mogao drugo da vam kažem? Prosto preko noći se desilo nešto, promenili su pravac i to je to. Jel baš preko noći? Kad ste vi čuli s njima, kad su oni... Pa, na primjer, posljednji razgovor je bio u 10 uveče za Badnje veče, ali za Božić su u 11 ujutru sazvali konferenciju za novinare na kojoj su, jel te, dali podršku SNS-u. Ali ovi ljudi koji su na prvi naš poziv odgovorili i pristali da stanu pred kameru, time su već pokazali ponašanje koje nije svojstveno preletačima, koji se najčešće do prve sednice Skupštine, koja će u Smederevu biti 23. januara, sakriju u mišju rupu. Šta kažete kad vam kažu da ste preletač? Pa nasmejem se, mislim, šta da kažem druga, mislim, budale, budalaštine, iskreno, rekao Bog oprosti, ali zaista, preleti, deda, preletim u 62 godine, prvo ne mogu da leti, drugo mi ne treba, naši projekti su jasni, apsolutno 100% jasni i od početka kampanje su bili jasni. I ti projekti su tvrde jedino što oni žele od politike i to nisu mogli da dobiju od koalicije koju čine opozicija i SPS, jer SPS, naslednici Saveza komunista, prirodni su neprijatelji njihovih projekata. Prvi projekat je izgradnja spomenika na jezavi žrtvama komunističkog terora, a drugi projekat je izgradnja spomen Kosturnice, to je memorijalnog centra pri crkvi spomen Kosturnice u Vrbovcu pri crkvi Svetog proroka Jeremije. Otkrivaju da su o tome još prošle godine razgovarali sa tada resornim ministrom Nikolom Selakovićem i zato sada čvrsto veruju da je SNS taj partner koji će im pomoći da dođu do spomenika i memorijalnog centra. Ako slučajno SPS uđe i u tu koaliciju, ne mari. Kako se uopšte desilo? Šta se desilo? Pa desi se vrlo jednostavno zato što ljudi nemaju informacije ko su predstavnici na odborničkim listama. Nemamo lokalne medije, nemamo ni portale, nemamo zapravo način kako da građani iz nekih perifernih delova grada dođu do pravih informacija kojih predstavlja. To su ljudi sa kriminalnim prošlostima, jedan od njih, treći na listi je imao aferu sa Interpolom zbog koje je hapšen, predstavljao se kao lažni agent, drugi na listi je lekar koji je hapšen u aferi sa penzijama,
tako da ja takvim ljudima ne mogu sigurno da verujem, niti ću da verujem. Postoji očigledno 4% građana kojim je verovalo, tako da oni su prevareni i to je jedna vrsta sloma lokalne demokratije. Tako u Smederevu jednog Nikolu ostavljamo sa pitanjem hoće li se i oni kao aktivisti koji žele da menjaju stvari jednog dana uključiti u politiku. Drugog Nikolu, uverenog da će se u Smederevu ti izbori uskoro dogoditi, jer SNS neće moći da formira stabilnu vlast. I Novicu, sa obećanjem da ćemo za 2, najviše 3 godine, doći da vidimo spomenik i memorijalni centar. Željko Veljković, Televizija Nova. Ministar spoljnih poslova Velike Britanije David Cameron rekao je u britanskom parlamentu da ta zemlja deli zabrinutost zbog načina na koji su sprovedeni izbori u Srbiji. On je pozvao Srbiju da ispita navode o neregularnostima na izborima i da sprovede preporuke OEBS-a i drugih. Rekao je da je na Kosovu bio da bi izbliza sagledao okolnosti napada u Banjskoj, a ocenio je da bi taj događaj mogao biti veoma opasan zbog količine oružja i broja ljudi koji su uključeni. Predsednik Srbije rekao je da je razočaran Cameronovom izjavom da je Srbija nezavisna, a ne ruski ili bilo čiji proksi. Ono što je mene iznenadilo kada sam tamo bio, ono što želim da kažem, jeste da je moj doživljaj da je stav Zapada prema Kosovu i Zapadnom Balkanu generalno nekako smešten u vreme pre ruske invazije na Ukrajinu. Moramo dobro da promislimo šta se promenilo, jer naravno Rusija želi da uradi nešto više kako bi destabilizovala Balkan. Želi da uradi više preko svojih proksija, uključujući Srbiju. Želi da to područje, jednako kao i Moldavi, učini manje bezbednim. Mi moramo više da se angažujemo, da učinimo ono što možemo da se tome suprotstavimo. Srbija se diči svojom samostalnošću i Srbiji, zato i jesam razočaran tom izjavom gospodina Camerona, kao i pričamo o tome da ćemo mi da budemo ti koji destabilizaciju regiona provodimo, zato što mi se čini da mnogi drugi upravo na tome rade i to zdušno i svesrdno uz pomoć upravo onih faktora koji nam dele lekcije svakodnevno, ali dobro, šta da radite? Očigledno da mnogima smetate kada želite da imate svoju politiku i kada ta politika nije poslušnička. Bezbednosno informativna agencija saopštila je da nije došlo do povrede slobode i prava kao ni nezakonite primene fizičke sile prema predsedniku Republikanske stranke Nikoli Sanduloviću. Sandulović je 2. januara na mreži X objavio snimak posete kompleksu Adem Jašari na Kosovu, jednom od osnivača OVK, a potom je njegov advokat Čedomir Stojković izjavio da su Sandulovića uhapsili pripadnici BIA koji su ga, kako tvrdi, tukli i primenili brutalno nasilje. BIA navodi da su njeni pripadnici preduzeli aktivnosti u cilju razjašnjenja pozadine Sandulovićeve protivzakonite delatnosti, koju je nadležni tužilac kvalifikovao kao krivično delo izazivanje nacionalne, rasne i verske mržnje i netrpeljivosti. Članovi kolegijuma i redakcije NIN-a su dali otkaze novoj vlasnici tog nedeljnika Jeleni Drakulić-Petrović, jer je, kako su objasnili, najavila promenu koncepcije tog lista. Nije nas uverila da ćemo svoj posao moći i dalje da radimo kao što smo do sada činili, beskompromisno i rukovodeći se isključivo imperativima profesionalnog novinarstva, piše u saopštenju. Članovi dosadašnje redakcije NIN-a nastavit će rad u novom nedeljniku koji osniva United Media. Dosadašnja redakcija NIN-a zajedno sa Vesnom Mališić i Milanom Ćulibrkom biće deo novog nedeljnog izdanja koje će se vrlo brzo naći pred čitaocima širom zemlje. Urednički koncept koji su oni do sada negovali i u potpunosti se slaže sa politikom poslovanja United Medije i on se neće menjati ni u narednom periodu, saopštava kompanija United Media. Štrajk nemačkih mašinovođa proširio se i na teretni saobraćaj, a trajaće do petka popodne. To znači da će posljedice štrajka u Nemačkoj osjetiti i susedne zemlje, jer čak 60% teretnog saobraćaja nemačkih železnica obavlja se širom Evrope. Mašinovođe traže smanjenje radnog vremena sa 38 na 35 sati nedeljno i povećanje plata od 555 evra mesečno. Državna železnička kompanija Deutsche Bahn saopštila je da saobraća samo 20% njenih vozova. Pored tog traje i štrajk poljoprivrednika koji su blokirali uključenje na autoputeve, a njihove blokade trajeće do nedelje.
Ako voz ne dođe, radiću od kuće, s kompjutera. Srećom, ta mogućnost je prednost, ali da sam imao zakazan sastanak s klijentima, e, to bi već bio problem. Doputovala sam s Novog Zelanda i planirala da putujem direktnom linijom. Sada će mi trebati duplo više vremena. To nije baš prijatno po ovakvom vremenu, ali mogu da razumem i štrajkače. Bilo mi je teško da nađem vezu. Morao sam da istražujem da bih stigao do Dizeldorfa. A koštalo me je vremena, živaca i novca. Bivši ministar policije Poljske, Mariusz Kamiński, počeo je štrajk glađu nakon što je uhapšen i prebačen u zatvor. Kamiński kaže da štrajkuje glađu kao politički zatvorenik, jer smatra da to što je osuđen predstavlja političku osvetu. Predsednik Poljske Andrzej Duda rekao je da je duboko potresen zbog hapšenja bivših funkcionera i obećao da se neće smiriti dok svi ne budu na slobodi. Kamiński je sa svojim zamenikom uhapšen u predsedničkoj palati u Varšavi zbog sumnje da je zloupotrebljavao službeni položaj. Novi premijer Poljske Donald Tusk obećao je posle izbora da će poništiti politiku svojih prethodnika. A vlada Perua proglasila je vanredno stanje duž svoje severne granice sa Ekvadorom zbog ekspanzije nasilja koja je nastala u toj zemlji kada je vođa narkobande Adolfo Macias Fito pobegao iz zatvora. Predsednik Ekvadora Daniel Noboa posle proglašenja vanrednog stanja izdao je i ukaz kojim je 20 bandi označio kao terorističke grupe, a vojsku Ekvadora ovlastio da ih neutrališe. Policija je uspela da oslobodi medijske radnike TV stanice u gradu Guayaquilu u koju je upala grupa naoružanih ljudi tokom programa koji je išao uživo. Preduzeli smo mere koje je trebalo odavno da preduzmemo, a koje prethodne vlade nisu preduzele. Praktično živimo u stanju rata protiv terorizma. To nisu organizovane kriminalne grupe, to su teroristi koji se finansiraju trgovine drogom, trgovine ljudima, organima i oružjem. Vaterpolo reprezentacija Srbije plasirala se u četvrtfinale evropskog prvenstva koje se igra u Zagrebu. Pobedili su Francusku, bilo je 14-10. Najefikasniji kod Srbije bili su Radomir Drašović i Dušan Mandić. Sa po 4 pogotka 3 gola postigao Nikola Jakšić, a po jednom su se u listu strelaca upisali Nemanja Vico, Nemanja Ubović i Marko Radulović. U četvrtfinalu Srbija će igrati protiv Mađarske, a taj meč je na programu u petak od 3 popodne. Mečevi muškog i ženskog tenisa neće se igrati posle 23 sata. To je dogovor Asocijacije teniskih profesionalaca i Ženske teniske asocijacije. Na turnirima se povećao broj mečeva koji se završavaju iza ponoći, zbog čega je odlučeno da tokom takmičarskog dana na svakom terenu neće biti odigrano više od 5 mečeva, kako bi se izbeglo da igrači do kasno ostaju na terenu. Ipak, uz dozvolu supervizora, mečevi će moći da počnu i posle 23 sata, a organizatori turnira će moći da traže izuzeće na osnovu vremenskih uslova ili lokalne kulturne tradicije u izuzetnim okolnostima. Sve ovo odnosi se na ATP i WTA turnire, ali ne i na Grand Slamove, jer oni imaju svoja pravila. Nastavlja se akcija izvlačenja krava i konja koji su nedeljama bili zarobljeni na Krčedinskoj adi koji je poplavio nabujali Dunav. Vlasnik goveda kaže da su goveda iscrpljena i da su oslabila i do 50 kg po grlu. Pripadnike Vojske Srbije, Vojvodina Šuma kao i lokalne stanovnike koji su voljni da pomognu tek čeka teži posao jer su konji poludivlji pa je neizvesno kako će se ponašati na skeli. Životinje su zarobljene od sredine decembra. I sutra u Srbiji sunčano, ali i dalje hladno, temperature od minus 12 do nule. Putevi Srbije upozorili su na maglu. Gledali ste vesti, budite uz Novu, laku noć.